Sad dok jezički stručnjaci raspravljaju o tome da li se kaže podcast ili podcast sa D ili T, odnosno da li je u ovom slučaju potrebno izjednačavanje suglasnika po zvučnosti, u medijima se ustalila prva varijanta podcast. Sve su brojniji i prema dostupnim informacijama ima ih više od 2 miliona, skoro 50 miliona epizoda dostupno je za preslušavanje. O tome da li je podcast novi medij ili samo moderna verzija postojećih. Razgovaramo sa Miroslavom Živkovićem, voditeljem podcasta U sitne sate televizije Zona Plus. Dobro jutro i dobro nam došli. Dobro jutro, Ane, tebi. Dobro jutro svim tvojim gledalcima. Evo, sada nisu sitni sati, već jutarnji sati. Je li to sad ta publika koja prati podcast, da li misliš da je budna? Pa nisam siguran, s obzirom da se ja pre nekoliko sati izašao iz studija za novo izdanje koje smo snimali. Generalno, pa ajde da kažemo da ta neka publika možda tek sad leže da spava. Dobro, podcast je jedna, evo, najavili smo, modernija forma medija, je li tako? Evo, znamo, kod nas, ja mislim da je još 2020. godine je dobijena Pulitzerova nagrada. Mislim, te godine je prvi put dobijena nagrada za takav jedan sadržaj. Kod nas je sve aktuelniji, ali šta izdvaja jedan podcast? Izdvaja da je kod Srba mnogo bio popularan radio ranije. Radio je bila kultura slušanja i mogli smo da pratimo sve zanimljive informacije ranije, društveni mediji tipa interneta, štampani mediji su bili čitani. Ranije se imala kultura da se u nekom kutku dnevne sobe ili bilo gde sluša, da li prenos, kao u Tesnoj koži, Ćecu Nišu kad je bio, da se sluša radio i da imamo tu kulturu radioaparata. Televizija je bila samo sa 3 programa u to vreme. I evo, tačno pre 20 godina, ali u septembru, navršit će se prvo emitovanje. The Guardian je emitovao prvo izdanje podcasta. Nakon toga je to preuzeo BBC. Daje jednu lepu formu, zavio u televizijsku video-audio izdanje i emituje ga na internetu. Generalno, kao i što vidite po samom podcastu, retko ko da obrati pažnju na kameru, osim prilikom najave i odjave. Mahom je gost i voditelj pričaju međusobno, ali to u nekoj drugoj vrsti interakcije. Sad ima mnogo voditelja, je li tako? Da. Milion emisija. Da li i publika ima za sve? Očigledno da ima. Očigledno da ima, jer svako stavlja pečat na svoj rad. Neko se vezuje za podcast, neko se vezuje za gosta, neko za temu. I drago mi je da postoji šarenoliki spektar tema. Dok, recimo, ja i nekog gosta kod ne znam, kad je u pitanju, recimo, Agilast podcast, ja zbog Galeba i gledam podcast. Jeste, ali zanimljivo ga predstavi i u stvari istražuje pre toga što ono što ljude interesuje. Apsolutno. Čak sam se razmišljao kao mu dakle ovaj čovjek crpi informacije. Pa dobro, to je iskustvo, novinarstvo. Dobro, predstavit ćemo i tebe i ti dosta toga čuješ i vidiš. Mislim, tradicionalni mediji ne idu u zaborav. Evo, upravo smo stavili tu razliku, možda nas gleda neka druga publika, možda neko sad i prvi put čuje za podcast, a oni baš koji prate podcast, ja mislim, i da ne gledaju uživo program. Kad ti slušaš, recimo, radio danas ili samo u automobilu? Samo u automobilu, nažalost. Retko kada u vikendici se setim da pustim, ali imam sve uslove. I to onaj tranzistor stari, pošto nema internet, ali da. E sad da kažemo, termin je nastao 2004. godine. Već si spomenuo britanski Guardian, skovao ga je novinar britanskog The Guardiana. Reč je kovanica od dve reči, iPod i broadcast, iako mogu biti emitovani i na radio programima, podcasti su stvoreni za publiku sa slušalicama. Znači, sada svi imamo telefone, slušamo. Međutim, ono što ljudi primećuju jeste da postoje kanali, recimo YouTube, gde mogu i da se gledaju. I sad, evo, već si napomenuo, to ne mora da bude neki fancy, lepi studio, neka osvetljenja. Mislim da je najbitnija tema. Tema. Da drži pažnju, jer retko kada da vi obratite pažnju
na celo izdanje podcasta da ga gledate vizualno, mahom se preslušavaju. Ili ga pustite negde dok peglate, dok spremate ručak ili bilo šta. Da, evo, postoje brojne forme podcasta, od intervjua preko explainera, odnosno da se objašnjava. U poslednje vreme istraživanja pokazuju da dosta se interesuju za različite teorije zavere. Odnosno, ono što ne možete tek tako lako da saznate u tradicionalnom mediju. To je tačno, čak je naš podcast sa Branislavom Nestorovićem jedan od gledanijih. U stvari, najgledaniji naš podcast sa Branislavom Nestorovićem. Dobro, ali on je poznat i u tradicionalnim medijima. Sad, zanimljivo je da se u podcastima predstavljaju ljudi koji nikada ljudi nisu videli i čuli, jel tako? Evo, recimo, širom sveta postoje brojni serijali, a Spotify je jedna platforma gde najviše se mi nalazimo na Spotify. Nalazimo se na Spotify, naravno, i na YouTube Music platformi koje je omogućila da vi tu na samoj aplikaciji YouTube Music, koja je besplatna, postoji naravno i premium varijanta ko želi da plati, da koristite i video i audio izdanje, pa šta god želite. Pa dobro, retko ko želi da plati naši podcasti, odnosno televizije. Ne plaća nas, nego plaća premium aplikaciju, kao da je reklama, da je na toga. Da, dobro, to da kažemo. E sad, na Spotify-u ima 3,6 miliona serijala, koliko ja znam kad sam poslednji put pogledala. Pa kakvi su nam šerovi, što se kaže. Ja sam mislio da to neće biti slušano, međutim, nakon postavljanja prvih 10 epizoda, jer tu treba vreme da se to odradi, da se napiše description, sve je opis, odnosno opis konkretno, i sve je na srpskom jeziku, ništa nismo prilagođavali engleskom govornom području. Dobro, o tom potom vidim. Ali pišem, dok sam ispisao, dok smo povezali sve epizode sa našim, naravno i našim portalom. Na našem portalu sve epizode su dostupne audio i video, na www.tvzonaplus.rs, pa ima u sredini menija podcast. Tu svi mogu da se vide podcast i da se pročita info o svakoj epizodi. I recimo, ja sam bio zanemeo da sam ja prvog jutra ustao, pozvao urednicu i rekao 650 slušanja imamo noćas. A bez reklame... Ajde da kažemo da su to neki tvoji fanovi koji te poznaju, pa onda se širilo, to znači da je bila zanimljiva priča. Da, čak ima i dosta pretraga u sitne sate kad se otvori... Jel, u sitne sate, slušaj. U sitne sate, dobro. Mahom i noćas slušaj. Evo, dobri podcast autori kažu da imaju dve stvari zajedničke. Nešto važno što žele da ispričaju i strast koja ih vodi da to stalno rade. Studija iz 2022. je pokazala da slušalci podcasta najviše očekuju od sadržaja da ih zabavi, da slušaju uverljive priče, da nauče nešto novo, a ne samo da čuju neke poslednje informativne informacije. Istraživanja čak pokazuju da 65% korisnika podcaste sluša preko svojih mobilnih telefona, a da 25% na računarima. Istraživanja takođe kažu da se najmanje slušaju, kao što rekao smo, informativni podcasti, ali su zanimljivi oni koji se bave zdravljem, duhovnošću, teorijima zavere i tako dalje. Sad, kako ti biraš teme? Koji ti je bio prvi sagovornik, pošto kažeš da je bilo 650 slušanja u tih nekoliko prvih? Interesantno da je jedan od slušanijih podcasta naših bio sa Milošem Unićem. Koleginica Danijela je to radila. I on je jedan od slušanih na Spotify-u. A dobro, on duže je i na internetu. Jeste, ali on se u isto vreme pojavio na Spotify-u kad i ovi novi. Jer je od skoro smo izašli na toj platformi. I ono kako sam ja gledao, tu je bilo dosta glumaca u tom početku. Istraživač, novinarka, naučna novinarka je isto bila, Jelena Kalinić. I onda sam gledao kojim smerom da se krećemo. Da li da idemo ka glumi, ka muzici? Ja sam rekao, kažem, zašto to ne bi bio mozaik? Jesu aktualne teme, ali ne toliko. Recimo, vezao sam se bio, maja meseca je bila neka Sunčana Oluja, koja je sa nekim većim stepenom bila označena, koja je mogla da poremeti mobilnu telefoniju, GPS,
Da, tada je i profesor... onda da počnu teorije o 5G, zaveri, šta tada ja znam. Tada je profesor Milan Milošević sa PMF-a došao da razjasnimo šta nas bombarduje, da li je sunčano oluje nešto strašno, da li su to čestice, šta je, da li ima života u svemiru. Znači, nemaš neku posebnu strategiju kako biraš teme generalno, i to. Gost... Ti si na, ja moram da kažem gledalcima da si na izvoru različitih informacija, da se nalaziš u frizerskom salonu gde skupljaš tako tračeve, da kažem, niške, ali ovo je nešto što treba da bude i globalno. Jeste. Evo, kažeš da je sada u stvari za srpske slušaoce uglavnom ili za one koji žive u dijaspori pa žele da čuju šta je to novo. I šta je novo, a i šta je bilo, a ne nije predstavljeno lepo. Ali nije dovoljno lepo, istraženo. Da. Recimo, sinoć sam snimao jedan dobar i kvalitetan podcast sa našom dragom Jelenom Rupar, gde je, svi su bili upoznati da je ona 2018. napravila trauma parti. Razvod braka, javniji je bio, propraćen medijski, ali nedovoljno da se čuje njena priča zbog čega je došlo do toga. Jeste, to je bilo na online portalima, dosta ljudi je želelo da čuje. Ali verovala ili ne, Jelena kad je došla kaže, ja sam prošle nedelje gostovala 150 minuta. Eto. I kaže, još li ljudi se sećaju tog događaja? Pa jeste, neobičajno. Da. A šta kažu komentari? Jel može podcasti da dobiju povratnu informaciju? Mogu, interakcije... To ljudi pišu, jel tako? Pišu, da, komentarišu na društvenim mrežama. Redovno izbacujemo te reels, kratke snimke kao najavu za sam podcast. Trudimo se da što brže i bolje zaintrigiramo gledaoce da budu s premijeru podcasta koja je svakog ponedeljka. Dobro, evo, koji do sada gosti su ti ostavili utisak, ovaj način, evo sad na tradicionalnom mediju, da mi ovaj privučemo one da gledaju taj podcast. Pa ovako, ako ćemo s edukativne strane, Milja, koja je fenomenalna radi catering žena, E sad nije to ono klasična priča, e sad ja pravim recepte. Njena životna priča je izuzetno bila teška, ali ona se digla iz pepela i vuče druge žene da krenu kod kuće, da one imaju sve uslove kod kuće da počnu da rade catering. Catering danas prolazi i svako stavlja svoj pečat na svoj rad. Ali dobro, to i zakonski treba da se reši, ne možete tek tako... Apsolutno, naravno, ona tu vodi kurs marketinga i sve im pomogne da one dođu, da mogu da se registruju, da ispune sanitarne uslove. Svakako kuhinja može to da zadovolji u domaćoj radionici. Dalje... Ragbist, ajde da spomenemo Ragbist. Da, Stefan Arsić, učesnik Survivora ove godine. Da li vi znate da u Nišu postoje ragbi klub koji radi već 12-13 godina, ali tako? Verovali ili ne, 12 godina Stefan igra za ragbi klub Radnički iz Niša. Moramo da kažemo da je on učesnik Survivora, za one koji možda ne znaju. Da, ove godine je izašao iz Survivora. Inače, radi Vranjanac koji je studirao u Nišu i evo i, ja mislim, ko zna koliko godina već dečko živi u Nišu, ajde da kažemo 50-50% Nišlija Vranjanac. I kako reaguju kada ih pozoveš i kažeš da radiš podcast? Fenomenalni su, ljudi su baš dosta informisani. Imaju kulturu o podcastu. Imaju kulturu, da. I mnogo im je lakše nego tradicionalno gostovanje gde treba da obratite pažnju na kameru, na bilo koji stav. Znači, to je bukvalno kao da sedite u dnevnoj sobi. Ako mi je hladno, uznem klimu, ugasim, dosipam vodu, potražim od produkcije ili kafu ili vodu, bilo šta, ako se nešto desi, moguće je pauza, jer 90% podcasta se snima. Dobro. Ja se sećam da si nedavno snimao i Bobana Zdravkovića, je li tako? Bilo je, pošto je to sve emituje u sitne sate, lako se dogovaraš sa gostima. Boban, evo, moramo da priznamo da je u trenutku zaboravio da treba da dođe, ali to sve... Nacrtao se za 10 minuta, čovjek ispoštovao, što bi rekli, brat ispoštovao. I kako je on gledan i slušan? Boban je ok gledan, očekivao sam možda jači šer, ali to je podcast, to je tad izašlo, to ne znači da je zamrao.
Jer svaka emisija možda se odgleda kasnije i da se mota, da se traži, da se pregleda. E sad, vrlo je bitno i kako se predstavi podcast. Istraživanja pokazuju da podcast pripada generacije koja je naučena prvo da pročita potpis ispod teksta i ko je autor, pa tek onda da odluči da li će čitati ili slušati sadržaj. E sad, da bi dostigao nivo nekog, ajde da kažemo, svetskog poznatog voditelja podcasta, vremenom to neće biti toliko važno. Ali jeste li ljudi biraju sadržaj, žele da čuju ono što na drugim medijima ne mogu, je li tako? Pa dobro. E sad, kako je predstavljen Boban? Jer smo rekli, mislim, svi znamo kada ono Bobane vrati se na Paveluli. Jedino si nam ti ostao. Jedino si nam ti ostao, ali da smo rekli koliko je to njega pogodilo, da li je to... Ne, on je to super shvatio. Ja sam očekivao, recimo u pripremi, postavio sam čoveku pitanje kako, da li možemo da pomenemo film Jet Set. Da li je to za njega pogrdno ili ne? E sad, oni ljudi koji ne znaju, to je crtani i koji je parodija na ceo muzičku scenu u to vreme. Gde vanzemaljci napadaju produkciju Grand i hoće da je istrebe, a Sejo Kalač i Boban Zdravković su glavni likovi koji spašavaju. To je čak, znaš da je to diplomski rad jednog dečka, to je tačna informacija. Čak oni Boban su se upoznali u jednoj televizijskoj emisiji, nema Boban nikakvih problema nije imao sa tim filmom, skroz je okej, on je stvarno tu kao pozitivan lik predstavljen. Pa jeste. Ko je sledeći gost? Evo, kažeš, sinoć si bio u studiju. Da, sinoć je snimana epizoda sa Jelenom Rupar i emituje se narednog ponedeljka, sad datum. Pa 22. koliko ja znam da jeste. Da, tačno. U 22.30 na YouTube kanalu TV Zone Plus HD. Dobro, evo, čuli smo otprilike kako biraš goste, da je to nasumično, da slušaš, da osluškuješ okolinu. Vlasnik si jednog frizerskog salona, ženskog, je li tako? Tu svašta možeš da čuješ i vidiš, kažu, kafana i frizerski salon je pravo mesto za informacije. I onda, je li tu dobijaš ideje isto? Pa da, jer... Sam protok ljudi znači već i razni staleži ljudi koji se menjaju, gde baš možete da dođete do dobre informacije i dobre teme. Dobro, ali kako saznaš te informacije, ali moraš malo i da istražiš, da ideš. Ma jok, pa dobro. A društvene mreže, pa kažu sada kao, nešto se dogodilo, daj, odi na Instagram, na tu i tu stranicu, tu vidi, tu ima svašta. Instagram, TikTok, sve ti izađe, da. Sada svi možemo da budemo na neki način novinari, da dođemo brzo do informacije. Apsolutno, pa dobro, sad, ja kažem, blago ovoj deci bar žive, jeste im pokret samo palac na gore kako listaju, ali bar žive u nekom miljeu istraživačkog novinarstva. Što ne možeš ti da izguglaš, pitaj neko dete, ma naći će ti, prekopat će začas. Ali ja moram da kažem da si ti vrlo svestran čovek, eto, i u tom frizerskom salonu i sad radiš ovaj podcast, ali si i veliki humanitarac. I sad, to ovako sad kad se kaže ti u jedan, to je čudno zvuči. Međutim, i ti možeš da budeš, evo ti si na neki način sad moj gost, koji može da bude deo podcasta, ali drugačija nam je forma, malo je ozbiljniji razgovor, malo i edukujemo, to ne znači da ti ne edukuješ isto u okviru emisije, ali odakle želja da se baveš i humanitarnim radom, odnosno volonteri Crvenog krsta, najveće humanitarne organizacije na svetu? Bukvalno. Pa tamo sam došao sa idejom da malo trebamo svest da promenimo, ali u okviru njihovog programa. Kada si to počeo? Pre mnogo godina? Pa pre 4 godine aktivno pojavom koronavirusa. Dobro, tad si se baš aktivirao. Reaktivirao, da. Inače, za Crveni krst tu sam 20 godina, nisam bio stalno aktivan, sad jesam u dosta programa tipa dobrovoljnom davanju krvi, koje je najznačajnije sad u toku leta. I nekako sam osetio potrebu da treba da se ujedinimo i pomognemo ljudima kojima je potrebna pomoć u
pojavom koronavirusa. Jel misliš da nekada ćeš ići u tom smeru kada su podcasti u pitanju da predstavljaš teške priče, priče raznih porodica ili da, i da na taj način apeluješ na neke probleme društvene? Hoću. Ali da ne budu ono žalopajke, što bi se reklo, nego upravo bukvalno da ne bude srce ono i dušu nekog čoveka, da, ako taj pristane. I to mora da se nauči kako se pa nešto. Zašto niko nije definisao da, da podcast, da recimo sagovornik ne može da bude snimljen s leđa? Može da mu se prikrije koliko toliko identitet. Ali kad se sluša ispovest nekog čoveka, to recimo u informativnim emisijama, mora da postoji druga strana. Recimo mi ako objavimo neku vest, upravo, kažemo da se nešto upravo dogodilo, da je neko nešto uradio, moramo da imamo i drugu stranu, pa čak i treću, ili barem da pitamo tu stranu da li želi da da komentar, pa i vest je da ne želi. I to nešto govori. E sad, u takvim slučajima sad ta, hoću da kažem, etika... Pa dobro, ali sama je... Ovo je neka vrsta isto novinarstva. Jeste vrsta novinarstva, ali velika je više odgovornost, to hoću jeste, da kažem. Jeste, kako nije odgovornost, morate... Lepo je da slušamo mi te muzičke stvari, zabavne, da predstavljamo dobre stvari, ali ima dosta i loših. Ima mnogo loših stvari i ljudi nisu svesni izgovorene reči. Evo, pogledajte samo šta pišu po internetu, to definitivno ostavlja trag. Da, ta mržnja na internetu, to recimo možeš o tome da pričaš. Da, i da... Biće jedna emisija posvećena tome i tim autorskim pravima kad vam neko, da li preuzme sliku, iskoristi, videli ste koliko na internetu postoji sad slika, ne znam, Novaka Đokovića koji reklamira neki lek, koji je recimo ministarka Danica Vujčić. Ali to je zloupotreba. Upravo. Korišćenje veštačke inteligencije. Sad, ako nismo medijski pismeni, online upravo, i digitalno pismeni... Upravo, ako niste, vi ćete da nasednete, da naručite proizvode, ne daj Bože da koristite svoju karticu. Ja što u ovim godinama koristim online shopove, pa sam prošle godine bila ispražnjena kartica za 10 minuta. Što Zvarno. Pazim gde je koristim, neki Nigerijac me upecao phishingom, na glup način, čak nisam nepouzdane sajtove koristio. Da li je to bilo random, pa se meni ispraznila kartica, ali dobro, banka je bila na moj strani. Dobro, eto i to je slučaj, ko zna koliko takvih ljudi postoji, pa da dovedeš stručnjaka pa da pričaš o tome. Absolutno, to ćemo i sa IT-evcima i sa advokatom da pričamo. Jel ovo možda dobar način da pozovemo gledalce da ti daju neke teme, jel da? Kako mogu da te pronađu i da ti kažu ako žele? E da, mi smo dostupni na Instagramu TV Zona Plus, naš profil, kao i moj privatni, delimo sve sadržaje, jer na TikToku mogu naravno i putem fiksnog telefona da se jave redakciji. Dostupni smo na svim društvenim mrežama, tako da bilo gde možda nas kontaktiraju, da ispričaju možda svoju priču i da budu pozvani u jednom od izdanja podcasta. Dobro, ja ti želim puno sreće, još hvala, mnogo zanimljivih gosta. Pa Bože zdravlje, vidimo se i kod mene u podcastu. Da, možda, ajde, vidjet ćemo. Hvala još jednom na ovom gostovanju. Gledajte podcast u sitne sata, ako baš ne volite tradicionalne medije. Ja znam da ovo što sada ja i Miško pričamo, i ovo će biti na YouTube-u, jel tako, ako ne pratite uživo program. Misliš da prate ljudi sada uživo program? Prate, uopšte? Kako da ne. Ne, ali mislim, sad postoji opcija i da se vraćaju. I da se vraćaju. Ja sam relativno skoro gostovao, isto je bilo neko jutro kod tebe. Tema je bila Crveni krst, ako nije bio svetski dan ili nacionalni dan dobrovoljnih davaoca krvi. I pola osam, brate, ko će gleda, koliko je mladih gledalo. Međutim, zvali su te telefonom, zvali je rekli. Zvali su me, tako? da, baš. Ne treba podcjenjivati ni... nikako, televizija neće zamrati. Pa čak ni regionalne, ni lokalne, je li tako? Ni lokalne, ne. Jel voliš Niš? Volim, kako ne. E, dobro. Pa, moj grad. Je li tako? I moje. Eto, volimo Niš zajedno. Hvala još jednom.